Evo kako kod tate imamo. Sve i mleko i za užinu i čipseve po želji. Imamo čak i kekseve i sokove kao što se vidi. Evo je i Nina. Pozdrav, pozdrav. Evo vidite, sve imamo. Evo imamo i šta da jedemo. Kajma, kleba, vilčne i tako to. Da smo ovo danas kupili. Samo danas smo sve kupili osim nečega. Kao što vidite,